Dobar dan, nalazimo se u Petoj gimnaziji. Jel možeš da nam kažeš svoje ime? Jovan Mijatović. Dobro, reci nam kako si pripremao prijemni za malu maturu? Za malu maturu, za sva 3 testa bio sam u ovoj školi. Dobro. Nisam bio sam, bio sam sa nekolicinom drugara s kojim smo svi zajedno dolazili i pripremali se. Iz koje si osnovne škole? Iz osnovne škole Drinke Pavlić. Dobro. I kakve su bile pripreme ovde u Petoj gimnaziji? Bile su sjajne i za srpski, i za kombinovani test, i za matematiku, sve smo se pripremali ovde, bili su sjajne. Dobro. U Petoj gimnaziji organizuje agencija Desire. Da li možda nam kažeš koliko ti je agencija Desire pomogla u pripremama za malu maturu? Za malu maturu mi je dosta pomogla, zato što tada nisam bio spreman da učim sam toliko koliko sam sada, tako da mi je neko ko mi pomaže veoma značio. Dobro. Kako si prošao na maloj maturi? Jako dobro, upisao sam u školu koju sam u tom trenutku htela. A to je? 8. Beogradska gimnazija. 8. gimnazija, dobro. Sada si maturant 8. gimnazije. Reci nam gde pripremaš sada prijemne za fakultet? Isto srpski jezik pripremam u isto školi Desire, a ostalo sam sa sobom. Dobro. I kakvi su utisci sa časova? Za sada sjajni. Jel ti pomaže nešto u sticanju? Jeste, pomaže mi. Idem na srpski u školi Desire i on pomaže mi dosta sa gramatikom kojom nisam toliko bio spreman. Dobro. Šta možda kažeš o profesorki koja drži? Profesorka je super. Katarina. Profesorka Katarina je super. Dobro. Važi, hvala na intervju i prijetno.